Poštovanje, dragi moji, dobrodošli na kanal Zdrav, Veseo i Mladi. Nastavljamo dalje sa temom koja se dotiče vode i svega onoga što nam voda omogućava da uradimo za sebe, za svoje zdravlje, za svoje telo. Kad gledamo naše životne navike i poenta jeste u toj detoksikaciji tela, da menjamo te neke životne navike, pa kojih možda nismo ni svesni da nisu najbolje, da nisu kvalitetne i da nisu dobre, da ih promenimo za one koje su kvalitetne, dobre i da nas to pritom ne košta mnogo truda, rada, da nas ne košta mnogo odricanja. Pored toga što treba da unosimo vodu, objasnila sam već kakvu i šta, način na koji mi pijemo vodu je ništa manje važan i bitan od količine, od kvaliteta vode, od vremena i tako dalje. Kad čovjek pije vodu, evo pođite od sebe, jedete ili jurite, žurite, radite i ožednite, samo osjetite da ste žedni, dojurite do neke flaše, do neke česme, do nekog bokala, izručite vodu, stojite i klokoćete, napijete se na brzinu, smandrljate u velikim gutljajima tu vodu u svoj stomak. I sad kažem, pričala sam već o tom da nikako ne valja ako je hladna, onda mi šokiramo svoje srce, šokiramo svoj stomak, sve blokiramo, ukočimo taj naš metabolizam. I sada ima jako puno ljudi koji imaju probleme sa oticanjem nogu, oticanjem ruku, a ne mogu, odu kod lekara, ne mogu da definišu, ne mogu da dešifruju šta je uzrok, pa će biti neki poremećaj metabolizama, pa će biti neki poremećaj ovog onog endokrinog sistema, pa da li je ili nije, eci, peci, pec. A evo recimo, ja bih vam na neki način sugerisala još jednu promjenu životne navike, da vodu koju pijete nikada ne pijete neplanski, tako što dočekate da budete žedni, pa da stojite i izručite vodu, jer ako vi smatrate da ste se napili tako što ste se nalili vodom, da ste nešto rešili u svom telu, jeste jednim delom, ali ne u celosti. Čovjek kada stoji i pije vodu, on dovodi svoje telo u jednu neravnotežu kada je pozicija tečnosti u telu raspoređena. Dakle, kao da na jednu stranu više sipamo nego na drugu. To dovodi do toga da se povećava nakupljanje tečnosti u regiji zglobova. To dovodi do toga da se lakše dolazi do artritisa. Vodu treba da pijete sedeći, isto kao kada čovjek ono kaže brza hrana, pa stanem pa jedem uz neki ćošak, naslonim se negde, daj brzo da se najedem. Kako će to mom želucu biti posle, svima vam je jasno kada jedete u stresu, kada jedete zato što ste gladni kao vuk, pa mora organizam da unese svoju energiju, količinu energije. Nije isto kao kad sednete, kada ste opušteni, kada sami sa sobom ili sa nekim u prijatnom razgovoru razmenjujete lepe reči, vi uživate u ukusu te hrane. E, isto što je hrana, taj užitak hrane u lepom okruženju, u sedećem položaju, to je isto što i ispijanje vode. Znači, mnogo bolje je da vodu unosite dok sedite. Kad čovjek sedi, njegovi mišići su opušteniji, nervni sistem koji drži te mišiće, on je opušteniji i to pomaže. Kada je čovjek opušten, ta faza opuštenosti pomaže da energija prolazi kroz telo, da voda prolazi kroz telo, znači i hrana i tečnost se lakše asimiluju, usvajaju, vare. I šta se dešava u sedećem položaju? Bubrezi. Bubrezi lakše sa manje opterećenja filtriraju sve ono što je u njihovom opisu posla. Dakle, bolje će isfiltrirati vašu krv,
bolje će selektovati nečistoće i uvek bi trebalo da steknemo naviku da vodu pijemo na prazan želudac. Mi u želucu imamo, kao i u ustima, jel tako, u ustima imamo pljuvačku i ona je satkana i sačinjena od vode, tako u želucu imamo pepsin, isto kao pljuvačku, dakle rastvarač koji pomaže za rastvaranje hrane, a vodom razblažujemo i sirće, vodom razblažujemo i limun, vodom razblažujemo i pljuvačku, vodom razblažujemo i pepsin. Dakle, ako je stvoren organizam da koncentracija pepsina treba da bude u određenoj srazmeri potrebna zbog varenja, kada mi unosimo vodu nakon hrane u naš želudac, mi razblažujemo prirodni rastvarač naše hrane, produžavamo proces varenja, rastvaranja hrane u želucu, mi imamo temperaturu 36-37, na toj temperaturi leti palimo klimu, stavljamo hranu u frižider da se ne pokvari, a mi pijući vodu posle obroka unosimo rastvarač koji nama produžava boravak hrane na naših 36-37 i onda još ako kombinujemo neku hranu koja recimo nakon nekog obroka unosimo voće, to voće će se fermentisati, pretvorit će se u alkohol i onda dolazi recimo kod određenog broja ljudi imaju problem gihta, problem bolova u zglobovima, a to je ništa drugo nego unos tečnosti u stojećem stavu vode, unos tečnosti vode nakon obroka i unos voća nakon nekog teškog obroka, pa još ako se doda nešto slatko, vi znate kada se fermentiše vino, jel tako, grožđe pa se pravi vino, onda se dodaje šećer da se pojača količina alkohola, da se pojača koncentracija alkohola. Prema tome, kada mi u naš stomak, u to naše bure, u naš želudac, smestimo hranu, sipamo vodu, sipamo voće i dodamo još nešto malo slatko, evo nama gihta bez pomuke. Dakle, ne treba nam dodavati nikakve suplemente, ne treba nam dodavati nikakve čajeve, ne treba nam dodavati nikakve posebne tehnike, osim za početak da promenimo te neke životne navike. Evo recimo, neću više da popijem čašu vode, a da ne sedim. Uvek ću pre jela da popijem bar 15 minuta, pre obroka ću da popijem čašu vode. Čaša vode će vam, ali bez limuna, bez bilo kakvog dodatka, čaša vode će vam ubrzati metabolizam i iz tog razloga čaša vode ne hladne, u jutarnjim časovima, čim ustanete, čaša vode, pre tuširanja, čaša vode, šta se dešava kad čovjek ide da se tušira, vi ustajete ujutro, noću ste možda išli piškili, ustali ste, prvo ste piškili, jel tako? Pa evo ja bih vam savjetovala, ajde neću da idem u toalet, a da pre toga ne popijem čašu vode, jer za toliko sam dehidrirala, za toliko mi se krv ugustila, bit ću sklonija da mi se stvaraju trombovi i tako dalje i tako dalje, ako imate sklonosti ka tome. Prema tome, čaša vode pre tuširanja, čaša vode pre odlaska u jutarnji toalet, čaša vode čim ustanete, ali čiste vode, čaša vode pre svaki obrok, ali 15 minuta, znači nikako nakon obroka, bar da prođe nekih pola sata, sat vremena nakon obroka, da bi utolili žeđ, to uradite na prazan želudac. A sve ostalo su vam neke navike koje će vam više odmoći nego pomoći. Prema tome, evo pokušajte i ove navike da primenite i polako ćemo krenuti u naše čišćenje i našu detoksikaciju. Onda ima smisla dodati i neki čaj, ako želite, recimo onaj čaj s peršunom, on vam isto može pomoći jako u čišćenju
viška mokraćne kiseline u čišćenju problema, ako imate giht, ako imate tako neke stvari, sa korenom peršuna čaj je savršeno sredstvo, ali mi sad pričamo o vodi, o navikama, o načinu unosa tečnosti u organizam, kako to može da deluje blagotvorno kroz neku laganu korekciju naših svakodnevnih životnih navika. Znači, kada mi unosimo vodu na prazan želudac, ona će nama pomoći da se mi rešimo mnogih zdravstvenih problema. Znači, kad u samom startu, čim ustanemo, popijemo tu čašu vode na sobnoj temperaturi, na temperaturi tela, mlaka, voda, 36 stepeni, jel tako, do 37 stepeni, mi na taj način pospješujemo metabolizam i pospješujemo izbacivanje toksina koji se nakupljaju u našem telu, jel tako, normalizujemo rad creva, regulišemo probavu. I zato je dobro da imamo one posude bakarne, zato je dobro da imamo srebrne čaše ili zato je dobro da u tu posudu stavimo neki komad srebra ili bakra koji bi oplemenio tu čašu vodu koju ćemo mi popiti. Tu čašu vode koju ćemo mi na neki način uneti u sebe i mi smo onda i na elektrisanu vodu popili, živu vodu popili. I onda mi uradimo zaista mnogo toga za svoj organizam. Nadam se da vam ova promjena, ako budete hteli, neće pasti teško, nema zašto, škodljiva sigurno nije. I vidjet ćete promjene i te kako deluju jako brzo. Da ne kažem, u prvih par dana ćete vidjeti promjene na sebi. Znači, samo promjena ujutru, neću da idem da piškim do trenutka dok ne popijem čašu vode. Popijem čašu vode, onda idem u toalet. Neću da se tuširam ni po tačku razno, bilo to ujutro, bilo uveče, dok ne popijem čašu vode. Jer prilikom tuširanja vi ćete dehidrirati, a da li ima dovoljno tečnosti u organizmu, da li ste neko ko pije malo vode, za svaki slučaj popijte čašu vode. Predupredit ćete mnoge neprijatnosti. I sama čaša vode koja se pije u sedećem položaju treba da predstavlja nešto što mi osvešćujemo zadovoljstvo ispijanja vode gutljaj po gutljaj, da naši bubrezi se napajaju, da naši bubrezi kao da ih podmazujemo, a u stvari mi rastvaramo, što više vode mi rastvaramo sve nečistoće u našem organizmu i mnogo je lakše, mi znamo da mnogo lakše idu retke tečnosti, jel tako, retka ulja, retka krv bolje cirkuliše, redak urin bolje se filtrira nego ono što nema dovoljno, znači te razređenosti što je gusto. E tako, dragi moji, i tečnost u našem organizmu, voda mnogo brže i bolje obavi svoje funkcije, kvalitetne funkcije naš organizam će obaviti sa razređenom tečnošću u sebi i limfa kada je retka, a ona je opet nešto što cirkuliše kroz naše telo i čisti naše ćelije, mnogo brže će se kretati, a upravo to što vam se koncentriše oko zglobova jeste koncentracija limfe koja je možda upravo kao posljedica disbalansa unosa vode, hladne vode, vode nakon obroka, vode u stojećem položaju i vode u neurednom unosu. Dakle, u principu bi trebalo da unosimo vode 3 puta naša telesna masa, ali opet idete spram svojih potreba. Ne treba piti vodu u silu nikako i treba da ispratite boju urina. To će vam najmerodavnije govoriti da li ili ne pijete, da li pijete dovoljno ili ne pijete dovoljno. Ja vas puno pozdravljam, a mi se naravno nastavljamo družiti dalje na kanalu Zdrav, Vesel i Mlad.